Česte ljudne, nismo evo odavno ovdje bili, bili su neki drugi problemi, pa smo morali njih da rješavamo. Nešto kontam da probamo ovu jedan eksperiment što je predložio jedan pratioc. Šta je predložio jedan pratioc? Da mi vršimo svana udaranje čekićem na tu piksnu, kako bi dočekala osobnica to unutra, pa napravila oblik unutra, jer mi smo probali sve varijante, znači od presi do razno raznih vrsta, znači grijanja na uglju ovdje, evo ovdje na uglju, ono se užari, ono je pogodno za sve, međutim ono brzo ohladi. Ja sam bio neki dan tamo u Zeka Komercu, bio sam u Fisu, bio sam, pa nema ljudi ništa, bi kažu Zeki, bile su kao neke dvije boce, što bi moglo da imitira onaj argon, znači ono notonu, što ima ovako dvije cijevi, može šine prisjecat, da bi mi mogli to držati užarenim, kako bi mi mogli sa njim da manipuliramo. Ti njega ugriješ ovdje u uglju i on se užari, ta osobnica, evo, ne znam sad, evo, nebitno, evo. Evo neka osobnica. To je ta neka osobnica koja je 45-50 mm, završnom obradom bi trebala biti dugačka 43 mm i trebala bi da ima utor za originalnu osobnicu od 100 mm, ova osobnica od 77. Znači, i sve to treba da se užari, da se odradi, znači pritiskanjem prelazi toplota sa ovog užara na ovu osobnicu, ova osobnica gubi svoju moć i ona se savija, zaštopava i nema šta, nismo probali i na presi i sa čekićem i nismo ništa. Napravili smo mi, evo imaju tri piksne. Mi smo napravili u tom proteklom nekom periodu tri piksne. Evo jedna, evo druga, evo treća, ali nekako nijedna mi nije unutra savršena. Došlo je do neke erozije, usled grijanja. To nekako ispade da treba to da bude nešto, da ovo treba biti, zapravo ovo treba biti užareno. I da nešto treba da ostane užareno, ne smije da se ohladi, i da neka presa brzinski to, i da ovdje ima kalup da drži ovo, da se ovo ne može smotat, pošto užareno pod pritiskom se mota, i da tu neka osobnica neke tvrdoće, poput recimo, na primjer ovi, tu samo opali, proširi, jer ovo bude probušeno na 5,5 mm. Dok ovdje su špicevi šestougaonog oblika negdje oko 7 mm. I nije to sad nešto puno što treba, teoretski to veoma jednostavno ovako u glavi izgleda da to treba da ide, međutim u praksi ne ide. Jer probali smo to više puta. Sad neki pratioci ne kontaju o čemu se radi. Kako ne kontaju? Zato što ne gledaju svaki video ili ne upamte sve ono što je rečeno u videu. Radi se o modulu uljne pumpe 2.0 od 2004. do 2016. godine. Zašto se? Moj auto je 2005. godina. Ima osobnicu 77 mm i jako kratko ulazi tamo i izglođano je. Meni piše jučer Ranko Štance šta pravi, ja snimam video o registraciji auta kroz jedan satiričan i šaljiv način, a ujedno i ozbiljan način. On piše, kaže, promijeni osobnicu. Pa gdje ja u videu nisam spomenuo osobnicu? Znači ja u svakom videu moram sve ponavljati, pa ne mogu ljudi sve ponavljati. Moraš pratiti svaki moj video,
vidit ko sam, šta sam, šta radim, šta pokušavam i tako dalje. Zašto ovo radi? Evo sad opet moram ponoviti. Pa koliko ću puta ponavljati, ljudi? Ne radim ovo, ne patim se već mjeseci nešto da bi popravio svoj modul, evo ga ovdje rastavljen. Nego sam popravljao laptope s obzirom na svoje zdravlje u Kotorsku dok me nisu opljačkali i sve ono uradili što ste imate na profilu, pogledajte. Nemam zdravlje, ne mogu u firmu. Pokušavam da otkrijem metodu koju ima čitav svijet problem. Znači čitav svijet ima problem s tim. Čak i benzinski motori 2.0 FSI TSI imaju modul uljne pumpe. I oni imaju problem. Ali ja se neću baviti tim problemom, nego ću se baviti problemom osovnice modula uljne pumpe 2.0 TDI. Od 2004. do 2016. godine. A prvenstveno od 2004. do 2009. 2008. kad je bila u upotrebi 77 mm, ovo se treba produžiti na osovnicu koja se kupi, koja je 100 mm. Gdje smo mi zapili? Mi smo zapili na piksni. Prvo smo probali da produbimo to u osovini, uspili smo neki 5 mm i dalje nismo više imali taj ugao da bi mogli proći dalje i tu smo stali, tu je zaglavilo i od tog načina i projekta smo odustali. Jer mora biti 1% ugao, sad zamislite ako je gore nešto 6 mm, dol treba biti 3 mm, ne može to 3 mm da izdrži i puca. Na YouTube-u ima masu videa gdje ljudi buše 2 centa. E pa ovo treba izbušiti 4,5 centa u osovini modula. I to niko nije izbušio, nema nijednog videa. Nijednog videa nema. Čak nema videa ni ovo kako se pravi piksna, kako se piksuje, koja je tolerancija, znači naleganja, labavo, polučvrsto, čvrsto, koja vrsta čelika, koje metode se koriste, da li se koriste originalna osovnica ili se stavlja neka druga osovnica. Ima video gdje čovjek je osjekao imbus ključ i tamo uglavio. Znači, to su sve eksperimenti, znači, koji još uvijek nisu uspjeli. Zašto nisu uspjeli? Pa ja nemam pare. Ja nemam mašine. Jel vidite vi šta ja imam? Ja imam igračku strug, imam stubnu bušilicu koja bukvalno ne radi jer je došao neki motor koji je totalno za izložbe, znači. Napravio sam onu tamo presu, kupio sam jaču dizalcu, dao sam 90 maraka, ali znači, evo, ni to nije moglo da pomogne da se ovo progura. Probao sam razne varijante, evo, burgija za beton, evo, ne znam šta nisam više probao, znači, nisam probao aluminijum da probušim i bakru i mesing, jer znam da bi tu probušio. Znači, tu znam da probušio mašinski glođanje, bi tu probušio, jer to je mekano. Ne radi se o tome, ne ide taj materijal, ide kaljeni čelik. Znači, tu mora biti nešto kaljena, neka piksna koja je kaljena, ljuta, žilava, tvrda. I onda ja dođem u poziciju tamo da neko mene nešto ne razumije. Kako me ne razumije ako ja sve govorim? Pa ja govorim španskim jezikom, kojim jezikom ja govorim? Ljudi, pokušavam stvoriti biznis iz kućne radinosti. Zašto toliki vide i zašto toliki pokušaje? Pa ja nisam se naučio pločice lijepiti za dan, nije me niko naučio, nije bilo interneta. Učio sam se mukotrpno, dugotrajno i morao sam da skontam. Ja sam naučio lijepiti pločice, znači, a nisam ni znao ni kako se lijepi, ni vidio, ni ništa. Kako sam se naučio popravljati laptope? Ja se naučio, nije me niko naučio. Evo i ovo, niko me ne uči, još ima internet, ali se sve krije. Sve se krije u vezi ovoga, neke stvari imaju koje meni ne pomažu. Znači, ja nemam za argon ono što prisjeca šine da ja držim tu osovnicu, tu užareno i da ja sa njom radim što ja hoću. Ja nju užarim tu dok ja nju prenesem na presu, tamo vam ona prestala više biti crvena. Kupio Brenečić, 18 marki. Šta se dogodilo s ovim Brenečićom?
Pa ovo je za ajmo ne, za potpalu vatre ih u peći, ovo nije ni zašto. Nije nešto u redu, evo vidiš. Evo, sad ću da vam krehne, nema to ništa, evo. Jel možete vi s ovim nešto ugrijati? Kako ovo gori? Evo vidi. Kako ovo gori? Nikako. Eto. Zavrni ljudno. Neki dan sam kupio, ono sam kupio Zeka Komercu. Onda sam kupio, ajde, kontam, ode u Fisu kupit, zove se Kamper. Nije ovo rješenje, ovo definitivno nije rješenje. Ovo postiže neki oko 600 stepeni maksimalno. Meni treba 1500 stepeni ljudno. Znači Brenner. Brenner koji koristi dvije vrste, znači dvije boce koristi. I onda ti regulišeš i onda ti tu držiš čalik užareni konstantno i radiš sa njim šta hoćeš. Evo kupio sam ovo na akciji, bilo je nešto malo više, sad 23 marke. Ovo kao nešto puše. Može kao ovako smanjiš. Može li ovo šta sad ugrijati do nekih 600 stepeni, šta se može dogoditi, ne znam. Bilo je za, ne znam, 3-4 marke skuplje sa nekim tu sistemom da pali onaj samo kao upaljač. Ja, hajde za uhvari 2-3 marke, evo imam upaljač. Imaju neke boce, nešto je bilo 70 maraka, ali jedna boca. Piše da se sastoje dva plina u toj boci, ima neki komad gume, neka ručka željezna, 70 marki. Onda je tu naletio neki majstor koji je kupao žicu za CO2. I tako ja sa njim se zapričam. Ja se zapričam s ljudima koje ne poznajem, ako vidim da se čovjekom može razmijeniti konverzacija, mišljenje, priča, družba, ja se sa svakim mogu da zapričam. Ako vidim da ne može, ne može. Nešta. I tako viče, on kaže, ne, ništa ti kaže, neće pomoći osim te dvi boce. Te dvi boce, pa znate li vi pošto je to? Navodno u Zeki Komerci bile dvije manje boce. Znači, umanjena verzija, one velike dvije boce za argon. Ali kaže, nestalo. A izgleda kaj je bilo ovdje. I što će sad nestalo? Gdje da sad tražim? Meni treba to nešto. Da ja ovdje parkiram. I da ja tu užarim i da ja radim s tim šta hoće, jer mora se napraviti osominica od žilavog i kaljenog čelika. S tim da ovdje utvor treba biti 6 mm, jer je osominica tvončka 5,95, znači 500 odstupanje, da samo to možeš staviti i izvaditi, to je to. Obično svi ovi alati, neki otvori, šta znaš, šta se pravi, obično 6,25, 6,10, 6,10, to ne može to klampara već. To već klampara u startu i to nije tu. Znači, kad već nešto pokušavaš da napraviš, da to napraviš kako treba. Za sad nismo uspjeli. Poražavajući, razočaravajući, deprimirajući. Znači, jednostavno te nagoni da odustaneš. Rado bi odustao ljudno, imam nikakav neki drugi izbor da nešto drugo radim s ovim zdravljem, da nešto raduska, nema. Znači, guramo dalje, imam kontakt s rođakom u Njemačkoj, našao je neke verzije na eBayu da se mogu kupiti, ali one su izbušene na 6,25. Što bi značilo da bi mi morali praviti osovnicu umjesto kupiti osovnicu. Zašto? Zato što ta osovnica prolazi kroz uljnu pumpu. I tu je otvor 6 mm, znači nije 6,25 nego 6. Znači morao bi vam ostaviti bubam 4,5 centa 6,25, a vamo bi morao skinuti na 6 mm ovih 6 centi na primjer. Šta je još problem? Gdje je Njemačka, a gdje sam ja sad, kako transpokupiti u jednu šipkicu i da to dođe do mene i da ja vidim šta je to i kakva su tu nalijeganja, ima ono
proizvodi tamo neko, prodaje i ovo i ono, znaš. I ovo dugačko koliko hoćeš, metar, dva, samo siječeš. I ugriješ, okališ je. I jer može se ovdje postiže oko 1000 stepeni sigurno na ovom uglju. Čim ga užari, nisam ja tamo njuško onako ko se čelik užari, ali garant ima 1000 stepeni kad uspije osobnicu u žar. I onaj, međutim, niko sad ne ide za Bosnu do proljeća od te rodbine, znaš. Rođak će to meni kupiti, poslat ponekom, međutim, do proljeća, do maja, sve neki, spominje se neki maj. I zet, i ovaj, i onaj, sve neki maj se spominje, gdje je maj, a sad februar. E šta ćemo mi sad do februara, pokušat ćemo danas, osim ove priče, uvoda, ljudi, nemojte da moram ponavljati 100 puta. Sve ima na mom kanalu, na Jarku, kanal u Bosni se kanal drugačije zove Jarak. Znači kanal, znači kanal, ovako ima kanal, nemaju cijevi, nego ima kanal i tu idu otpadne vode površinske, zove se Jarak starinski, zato se ja zafrkavam, bit će mi na mom Jarku, na mom kanalu, ali ja bi to najpravilnije rekao na mom profilu. Nešto ti ne paše kod mene. Nemoj pisa ružan komentar, ljudino. Nemoj da te đavo nosi, da pišeš ružno ništa. Samo razguli i produž dalje. Ne mogu se ja svakom svidit. Niti se može iko svakom svidit. Ne postoji savršenstvo i ne postoji to. Koliko sam zanimljiv, toliko sam zanimljiv. Neću da glumim nikakve lažne naslove, budalešćine, zanimacije, glumačke serije, ovo ono, da mogu uvesti malo neke šale, ko sam juče, eto, malo se šalio uvesti te registracije, da morate imati gume na autu. Mislim, ono, izgleda kao glupost, ali eto, u stilu toga nečega sam govorio zapravo i istinu, da trebate se za registraciju auta pripremiti. Onda neko, tam piše o nekoj osobnici. Kakva osobnica? Nisam spomenuo osobnicu. Nemojte me ljudi, ja znam da smo svi otišli na živce. Svi smo otišli na živce, svi smo izdriblani, izgaženi, vidite ovu situaciju da sve poskuplje i svi smo, imamo kratak fitilj. Ja ovdje trudim se, znači, da pokažem ono što se ja trudim. Pa će nekom pomoći, nebitno ovo, eto, kad nešto drugo popravljam, ako nešto znam drugo popravljam, nekom će možda pomoći nešto. Ja se nadam da će svojim ovim prisustvom na YouTube-u nekom nešto pomoći. Ja nisam tu da odmognem nekom. Šta ćemo sad probati? Nemam pojma. Evo, gdje je ona felšava? Evo felšava. Evo ona felšava izbušena. Tu sam je malo ofulo. Evo, možemo nju malo izbušiti na više. Možemo uzeti komadić. Ovo je mekano. Špica. Evo vidiš, nemam evo više ti osovinica. Tu da se kupuje, to je skupo. Evo imamo jedan komadić. Probušit ćemo ovu veću rupu, što je jedan predložio pratioc. Probušit ćemo ovu malo veću rupu. Staviti ovo unutra, pokušati vidjeti šta grije ovaj, koliko grije ovaj Hepik. Kako sam rekao da se zove? Ja mislim da oko 600 stepeni, kamper. Znači morao sam kupiti drugi ovaj Hepik. Jer onaj, ni pojma, onaj se zafrkava sa mnom. A ovaj ćemo vidjeti šta će biti. I ovdje ćemo to staviti tu, ovako tu, na tvrdo, na ovaj stegovu staru, tešku, jaku iz Njemačke, ali prije toga ćemo uzeti komad čelika koji je gledajući ravan. I ovdje ćemo ga, ako treba, malo i zavarati, da ne bi bježao. Pa i ne moramo ga zavarati, ali bolje da ga malo piknemo. Evo, bolje da ga malo piknemo na četiri ćoška da nam ne bježi. I tu ćemo ošiniti metodom čekića. Evo čekić. 1900,
Nije 1000, 1250. No, znači, ja sam rekao jednom video 2 kile, ne ja 2 kile, 1250. Lupim češićom da vidimo šta ovo može da užari. To je jedno, šta može čekić da napravi unutra, da li može, ako ne može to da ćemo naložiti, to ovdje ugalj, užarit ovu falšnu sovnicu. I da, znači, pristupit ćemo načinu da više mi ne pokušamo iznutra napraviti šestougaoni otvor, nego da mi pokušavamo svana djelovat na unutrašnjost. Ajde da probamo to. Nismo to probali. Sve smo nešto probali, ali to nismo. Pa ćemo to sada probamo, onaj, dok ja sad to malo pripremim. Vidimo što se događa. Ajde, eto, jedan prijedlog jednog pratioca. Da li on to radio ili nije radio, ili to neka njemu sinula ideja. Mi ćemo to da probamo. Znači, Ranko Štances. Ja ovo ne radim, ne smrzavam se ovdje da bi napravio svoj modul, ja se ovdje smrzavam da bi prehranio curcu, ženu, sebe, kako bi izmislio neki biznis, znači ovaj biznis popravak modula, uljne pumpe, šime, imaju svi problema, pogotovo od 2004. 5. do 2008. godine, 2.0. TDI motori. Nemojte ljudi da ponavljam, gledajte video, ako niste pregledali svaki moj video, ne možete biti upućeni u sve. I onda bubnete nešto i ja moram tamo nešto, ne znam šta bi ti napisao ljudno, ono što si ti napisao nikakve veze nema sa registracijom auta. Eto. I šta ja sad ti mene... Ti si moja ranika, ti si moj stalni pratioc. Ja gledam, pa šta piše sad ovo, čoveče Boži? Ja nisam spomenuo osobnicu, pričam o registraciji auta i malo ukrušaljiv način to pričam. I video jako kratak, nije zamoran, nije naporan. Ja ne znam, ljudi, pa dobro, eto ja sam nervozan. Pa šta sad ćete sad da gledate kako ja ovdje se hujam, kako psujem, kako ovo, kako ono, ja šta hoćete? Ja bi to bilo zanimljivo. Jel neko želi neki stres da gleda nešto? Izgleda je zanimljivo ono što je nenormalno. Pa može li kako biti zanimljivo ovo nešto što se trudim ja da bude normalno? Može li kako ljudno? Od ovo pripremit ljudno, pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Ali izbušili smo neku rupu, 7 mm je s greškom, znači ulazi komadić one osovnice, evo tu, i to ćemo sad ugrijati, staviti ovo, i udarat čekićom okolo da vidimo šta će se dogoditi unutra, na prijedlog jednog pratitelja. Ajde, pošto smo sve probali, hajdi tu da probamo. Ovo ćemo staviti tu. Neće baš da se vali ovaj čelik za ovo, jer ovo igla gus. Da vidimo šta može... Kemper, to je neki 6 stepeni. Thank you.
može igla ništa, ne može ono za crven nikako. Iako ovo je izbušeno. I nema neku debelu stijenku ili šta znam. Ali ova dole ploča odvodi temperaturu. A ujedno i drži. Mi hoćemo tu s jednog kraja samo malo da probamo što se događa. Eto, ovdje da će ovo pocrveniti. To ugalj može, ugalj može. E sad kad bimo kameni ugalj, onda je mogo još veću temperaturu, ali opet je problem, ohladi se. Ovoga to sad tu, u tome kovat nešto. Čim izvadiš istoga, gotovo, izvane žari, ohladi se. Znači treba nešto ovako što bi tu stalno mu davalo crvenu boju, da ne da mu da ohladi. Čim ohladi, ne može sa njim manipulirati. Ovo ne može u žar. Izgleda, koliko ja vidim, nema tu ništa crveno. Ne može ovo u žar, nema šansi. To u žar ne može, koliko ja vidim, možemo probati, ali mislim, čim nije užareno, ne od te ljubav ništa. Evo, stavit ćemo znači ovaj komadić tu i sad će da ga udarimo. Evo, puče vata. I rekao sam da se ne može za vata. Ne može se za vata, ovo je gus. Ja vario dva puta, ono puče opet. Ništa, znači s ovom metodom ne možemo. Ostavim tragovi čekića, ali ovo mora biti užareno. Da bi ti ovo nešto postigu. Ovo mora biti užareno. A ovako ne može ništa. Ovo što smo pokušali vart, zaboravi. Ne može se za vart, evo vidiš da je otpalo. Zato što ovo dole, ovo gus, to ne ide s ovim elektrodom, a ni ovim aparatom. Evo. Ništa se ne može. Baš ništa. Zavarilo se za ovo, a dole ne. Ovo je gus. Znači, ustanovili smo da ovo ne može da užari. Što je i bilo za očekivati. Koliko god ti je ovo odvrnuo. Iako ovo kao skuplja neka marka, ovo ne može da užari. Iako je probušeno, ne može. Eto. Gasi, ode plin. A ovo ništa ne valja, ono tam neće da radi kako treba. Onaj neka marka. Nurgaz. Možda neće ni ovo, raditi, taj ga znaju, za sad radi. Ovaj, kemper. Znači, nema šanse da ovo užari i ne možemo mi ovo da zavarimo. Šta mi možemo? Ne možemo uraditi ništa. Možemo staviti u stegu ovaj komad. Ovako. Ovo vruće. Eto, to možemo uraditi. Mada nije dobro polupat po iba ovdje navojno vreteno. By the way, ništa, ovo se mora užariti na uglju, znači ovo, tu na uglju, i onda probati
užareno tako čekićem tretirati da vidimo šta je se dogodilo unutra na prijedlog jednog ili dva pratitelja, ne mogu se sjetiti. Jedna je dvojica spisali o tome, sve smo isprobali, aj rekao da je, daj da i to vidimo, aj daj, daj da i to vidimo. Čisto sad moramo naložiti ovdje bugiju, tu i u žartovu felšnu osavnicu i udarati, vidi što se događa. Pa ništa ljudno, ne ide to tako, ne može ni to, nije ni to to, ne može. Vidiš kako brzo ohladi, evo vidiš, bilo je užareno, to mora biti stalno užareno, mora biti fiksirano, znači to mora biti fiksirano, onda to mora biti nešto
što ćeš ti imat duži pa okretat, onda udarci moraju biti jednolični. Ne možeš ti sad tu udar tu, pa tam ne udar. Neće moći ni to. Ovo se užari. Znači ugar može ovo da užari, ali ovo mora ostati užareno. Tu imamo problem. Eto, probali smo to udaranje, što je neko preporučio. To nije ovdje nešto falšavo. Na jednom mjestu je kao jest, a na onom nije, pa ne može. Ne može ljudi na taj koji je to predložio. Pa je ovo precizna mehanika. Nije ovo sikiru da kleteš. Ne može baš. Mora biti stalno užareno. Mora biti fiksirano. Viš da ohladi. Ne može. Ohladi i džabe ti je udarat. Čim nije crveno, džabe ti je udarat. Nije tu. Opet me dimuo za oči. Uj, braću, mila, što se ovo jede za oči. Ne može jedno to ko je predložio. Eto, ispunio sam želju. A i sebi želju da i ja probam, ne idi. Ne idi to, ljudno. Ne idi. Neće moći. Napravim se još dvije piksne, ali nemam pojma, džabe ću probat sam. Samo ću džabe probat, 5,5 je rupa, to je ono što se smije. Imam jednu osovnicu, novu, evo. Ovo plaćam 25 maraka, mogu sad da ovo užarim i da ovo tiskam tu i da pokvarim ovu osovnicu. Jedino da uzmem da otokarim neki kalup. Nema pojma. Pa ovo pomaže kod izbijanja, recimo. Ne možeš ti to protirati od jedan put. Znaš, to je problem. Moraš biti jako brz da protiraš od jedan put. Sad mogli bi uzeti, ne znam, otokarit neki kalup. Tamo smo imali neki kalup, on je se savio. Mogli bi, ne znam, sad jednu samo imam, ovo je 25 maraka, to je 13 eura. Nije za jebancija. Imamo ovdje nekog čelika, nemam pojma, evo. Da imamo neku osobnu čelika. Mogli bi nju otokarit, probušit i napraviti ležište za, znači za piksnu. Ovo je, mogli bi to uraditi. Imamo još jednu deblju osovinu koju smo isto kupili na otpadu, ali mislim da je dovoljna i ova, ali bi ova bila bolja od toga tu stojanja, međutim nemamo rupe dole. Mora biti protok da idemo, varijanta čekić, znači užareno, stavljaš i udaraš čekićem i moraš biti brz. Na presi je nemoguće to izvesti brzo. Ovdje ovo nije probušeno. Stubna bušilca i nije u funkciji, onaj motor slab. Znači sad, što ovo, herao? Evo ovako. Sad bi trebalo probušiti ili da ne koristimo da ovo, da stavimo samo komad ovog tu da stegnemo. Piksna se mora dol da se dočeka. Mislim, ja, piksna ova. Da se dočeka, ne možeš izbuš skroz. Da se dočeka i da budeš brz da osovnicom, eto, možemo pokvariti 25 maraka i tu. Ne znam šta više možemo. Ova verzija, znači, zaključno, ne može. Što je neko govorio,
Užari pa je udri sa svih strana, ovo ljudno, ovo nešto. Ovo nešto ti ljudno nije ni našta. S jedne strane je slijeplo dok je valjda bilo vruće. Ali nije ostavilo jasan onaj otisak, ono. Ne može to. To ti ne može ljudno, eto. Ajmo dalje. To smo probali. Ne može.